И... Акција! Pa ja ne mogu vjerovat. Opet se pokvarilo. Što ću sad? Zove Butigana. Zove Krešu. Kupljena. Sam bio dobar, a? Najbolji. Znao sam. Pa sam ti rekao da on ne zna. Sam ti rekao da ne zna. Ajmo, momci, to pospremite. Hvala vam za danas. Idemo doma. Bravo, to je to.